Na ovoj stanici ove devojke i njihovi vršnjaci svakodnevno čekaju autobus kako bi otišli do škole u Nišu. Do škole nekako i mogu, ali nazad teško jer je poslednji autobus ka mnogim selima u Gadžinom Hanu koji je iz Niša polazio u 18.35, ukinut od 1. februara. Dragana Đorđević iz Donjeg Dušnika, majka dva srednjoškolca, kaže da je za prevoz svoja dva sina platila 16.500 dinara, a da autobusa nema. Naša deca nemaju, znači kojim autobusom dosta da se vraćaju. Zadnji polazak iz Niša je u 17 i oni moraju da izađu sa 3 ili 4 zadnja časa. Gube dosta časove, imaju izostanke, razredne su obaveštene, ali mi njih stalno zovemo, te ima autobus, nema autobus. Dragana priča da ovo nije jedina linija koja je poslednje godine ukinuta. Pre toga izbačen je polazak u 22 sata, pa u 20.10. Ukidanjem ove poslednje linije ostali su odsečeni od Niša. A da je situacija teška, potvrđuju i ostali meštani koji imaju problem da odu i da se vrate ne samo do Niša, već i do Gadžinog Hana, upravo zbog retkih polazaka. Mi koji imamo malu decu, mi moramo da idemo za Gadžin Han, nemaš prevoz. Ovde ne radi pošta, ne radi laboratorija, ne radi apoteka, radi, ali ne radi svaki dan. I sve što ti treba, ti u 6:30 moraš odavde da kreneš sa dete zbog laboratorije, a tek u 12:30 imaš autobus da se vratiš sa malom decom. Ne možeš da je dođeš. A problem imaju i zaposleni u staračkom domu u Donjem Dušniku. Na posao nekako i dođu, a s posla nikako jer autobusa nema. Prevoz plaćamo Niš ekspresu svakog meseca za radnika 11.800 dinara. Od 1. do 5. mora da uplatimo prevoz. Od kad su deca počela da imaju online nastavu, nastali su problemi, a mi smo prilagodili rad naših radnika prema Niš ekspresu. Sada se snalazimo ili mora da ih odvezem do Gadžinog Hana, pošto nema autobusa, ili im dajem auto pa idu kolima, a Niš ekspres ne prihvata nikako da vrati pare. Meštani mole da se ovaj problem reši, a u opštini Gadžin Han kažu da je problem dugogodišnji i da će pokušati opština sama da reši problem javnog prevoza na svojoj teritoriji, ali da će stanovnici morati da se strpe još mesec ili mesec i po dana. Tu nam je u prilogu dosta došlo i izašlo i to što smo bili u mogućnosti i što smo dobili od Ministarstva za brigu o selu minibus, odnosno dobili smo sredstva za kupovinu minibusa. Mi smo tu javnu nabavku sproveli, očekujemo narednih mesec, mesec i po dana isporuku tog vozila i sa isporukom tog vozila i dodatnim angažovanjem naših još jedno ili dva vozila, mi ćemo prevoz putnika na teritoriji naše opštine rešiti na taj način. Filipović ističe da je opština više puta do sada pokušavala da sa Niš ekspresom postigne dogovor oko prevoza. Zahtevi su bili za subvencije od strane lokalne samouprave ka Niš ekspresu, međutim, mi ta sredstva u tom obimu nemamo, koliko oni traže, skoro 10% našeg budžeta na godišnjem nivou. Kada minibusevi opštine počnu da prevoze putnike od Gadžinog Hana do sela i nazad, učenici će imati besplatan prevoz, dok će druge kategorije plaćati minimalnu cenu karte. A do tada meštanima ostaje da čekaju. Da li će i kako Niš ekspres umeđu vremenu reagovati na njihove apele? Odgovore na pitanja koje je televizija Zona Plus uputila ovom preduzeću još uvek čekamo.